A vi ste možda već i primetili, narednih dana ćete sigurno osetiti da ima više turista u Novom Sadu, vidjet ćete lica iz drugačijih kultura, jer je Novi Sad domaćin svetskog prvenstva u hokeju za mlade do 18 godina. Sa mladim hokejašima u ovim ranim satima razgovara naša novinarka Dajana Jovanović, javlja se uživo iz Ledene dvorane Spensa. Dobro jutro. Dobro jutro, tako je Milice. Od danas pa sve do 22. marta Novi Sad će, nadamo se, biti dobar domaćin mladim hokejašima. Naša ekipa se odmara za večerašnju utakmicu sa Rumunijom, ali mi smo ipak na kratko uspeli da ukrademo dva mlada hokejaša. Sa nama su Lazar Lešterić i Pavle Podunavac. Lazare, dobro jutro. Naša ekipa brani bronzanu medalju osvojenu prošle godine. Kako su očekivanja za ovu godinu? Da li možemo da ponovimo taj uspeh ili možda da ga poboljšamo? Pa ja se nadam da mi sigurno možemo da uzmemo neku medalju. Mi ove godine pucamo na zlato, pa ćemo vidjeti šta će biti. Kakva je konkurencija? Pa pravo da vam kažem, dobro je Rumuniji, oni su ispali iz gornje divizije, tako da oni su naši najveći konkurenti, ali mislim da možemo da ih pobedimo. Igrate na domaćem terenu, je li ima treme i koliko vam to znači? Pa mi se nadamo će doći veliki broj gledalaca da nas podrži, tako da će to svakako olakšati dosta stvari, tako da trebalo bi bude dobro. Hvala ti mnogo i srećno. Evo, Pavle, tebe da pitam isto, kakva je konkurencija i da li te pripremne utakmice što ste odigrali, da li je to bilo dovoljno? Pa, u kratkom roku je bilo dovoljno. Mislim da smo se spremili sasvim dobro. Rumunija je najveći konkurent. Nadamo se ćemo uzeti medalju, daćemo sve od sebe i najviše očekujemo da publika nam da dođe u što velikom broju publika i da nam daju podršku, jer ima mnogo mladih igrača koji su tek prvi put ovdje, znači će im puno podrška, tako da misli će biti to sve u redu i da ćemo uzeti medalje. Ko će još pored naše ekipe i pored Rumuna, ko će još igrati ovdje? Igraće Španija, igraće Australija, igraće Belgija, igraće Kina. Dobro, i kaži mi, evo, domaći teren, koliko to tebi znači, rekao si, podrška publike? Pa, meni je to, ja volim kad igram na domaćem terenu, ali to može da se odrazi i negativno i pozitivno na neke igrače. Pogotovo što je prvi put i onda ne znaju ni oni, njima je to prvi put i vidjet ćemo, mi očekujemo najbolje. Hvala ti mnogo i srećno. Evo, a sa nama je i tim lider Predrag Jurišević. Dobro jutro i vama. Dobro jutro. Hokej nije među popularnim sportovima u Srbiji, ali evo već po peti put se svetsko prvenstvo održava u Srbiji. Koliko to nama znači? Pa to nam mnogo znači. To je praktično spas za hokej u Srbiji. Pravo je šteta što nadležni nemaju dovoljno sluha da isprate sve akcije Saveza hokeja na ledu Srbije, jer su ovi momci zaista vrlo talentovani. I ne samo ovi momci do 18, već i do 20 godina. Ali kad dođu do seniorske konkurencije, tu nastaje jedan prekid, a za to je potrebno da imaju kontinuitet, koji nažalost nemamo iz vrlo prostog razloga, jer mi nemamo dovoljno hala u našoj zemlji. Ako kažem da imamo samo dve, odnosno dve i po hale, računajući i ledenu dvoranu Spens, koja povremeno ima led, a povremeno nema, onda je to najveći gorući problem koji ne možemo sami da rešimo, već želimo da tražimo pomoć nadležnih da nam pomogu da se napravi što više dvorana, jer hokej u ovoj zemlji ima zaista mnogo navijača, ljudi koji prate hokej, i ja verujem da će ledena dvorana Spens biti puna ovih nekoliko dana koliko bude ovo svetsko prvenstvo, i zaista bih iskoristio priliku da pozovem još jednom sve navijače da dođu, da isprate ovu mladu reprezentaciju. Ulaz je besplatan, karte nisu potrebne, samo da dođu i da uživaju u hokeju. Naša reprezentacija igra sve utakmice od 20 sati 7 večeras, kada je svečano otvaranje od 20 sati 30 minuta, i za kraj bih samo iskoristio priliku da zahvalim gradu Novom Sadu, koji nam izašao apsolutno u susret u svemu što je nama potrebno, da istaknem da su organizaciju ispratili predsednik Saveza hokeja na ledu Srbije Aleksandar Milosavljević, generalni sekretar Đorđe Ljonić, a nekako su najviše potegli koordinatori Nemanja Ivović i Dragana Gleća. Hvala mnogo i svu sreću vam želimo. Evo, ja ću još samo za kraj da pozovem sve gledalce da dođu u ledenu dvoranu Spensa i da podrže ove mlade momke, i nadamo se da im pomognu da se okite i ove godine nekom medaljom. Milice? Dajne, veruj, ova slika nas je već sjajno pozvala, kao i ti tvoji sagovornici. Hvala na tome.